I pozdrav ljudi, dobro došli u još jednu epizodu. Ja sam Super Gamer, danas ćemo igrati Trove Ops 2. I da počnemo, znači prvu epizodu sam snimala s Amarom, ali danas ćemo sami i da vidimo šta se dešava. A prije toga mijenjamo naočale. Troll naočale. Jebote, ubio mene, Boga, kada ništa. Okej. Idemo start. Ja sam malo igru, ali jebi ga. Možda nisam. Idemo sad pticu neku. Je, znači sad imamo pticu. Čekaj, on neće na njega stisati. Pa je treba imati djeca. Čekaj. Ovo je pičku mati. Ajme ponovno. Ajde, čekaj. Obama, yeah. Yes. Dobro sam je troll naučala. What? No, s majkim troll. Ko je tuku? What? Čekaj. Oj, čekaj. Čekajte ljudi. What? Stavimo ljudi ko ovo lagano sve. Šta je ovo? A baš da padeš nazad, druškani. Čekaj. Daj, bo. Dva, 3, 4, 5. Aj sad. Nije ni to. Oh, fuck. On čovjek troll. Ček, šta? Majke. What the hell? Mi ćemo brzo završiti. Dobro. Gledajte ovo. Čujte ovo? Čovjek sam vam pojačao. Ako drugim copyright stoji. Čujte ovo? Skoro isto bude. A ovako trebaš opet da radi. Dobro, dobro. What? Upatili smo trola. Šta je ovo ljudi, ovo sve lako. Ovo je gore. Što je? Ja li trebam pomakiti gore? Što će spadne normalno? Ako ptica ode, koliko ne leti ljudi? Jer lete pticu? Šta? Izvinite ako mi se ne mine vidio ovaj miš. To je do igrice. Ajde, spusti se. Maestro, spusti. Čekaj. What? Čekaj. Konta. Šta ako ti se drži, a ona pada. Kako se sad ono uradio, spustio? Aha, vidite ovo, morate držati njega i da spustite. Eto, ubio su, wow, koliko mi dugo trebalo. Dobro? No. Evo ovom nisam dobar. Yes. Ne. Tu. What? Fali jedna karta. A da, to je dvije karte, ovo super. Oj, brate,
Daj mi babonu. Da, to je babonu. Titan. Ko nije gledao film Titanic, nek se ubije. What? Znaš sam vidio. What? Čekajte ljudi kako je otvorim usta. A, vidio sam... Gdje smo mi boli? Evo kad... Evo, ne, to smo radili. Šta smo mi radili ovoj boli? Kako sam... Daj mi babonu! What? Izlaz. Tu... Ovo je super. A da. Na toj manjoj planini ti tank potonao. Aj, kako da otvorim usta? Inače, ja nisam igrao, ovo je moj, ne prijatelj, nego Evolis, brat. Oj, jebem ti život, kako da mu otvorim usta? Ovo je najsmiješno. Ma kontam. Ljudi. Fuck. Niste smo leve. Bajk meni ništa vidi. Pokušat ću u ovom. Ovako, normalno. Oj, jebote smore, on mi truli lik. Hoće. Ne treba držati. Aaa! Ipak treba. Sad sam vidio glavu. Malo sam nije umara, izvinite. Ne, glupane. Znači, ipak ovo treba pišati. Gdje sam glup, majko? Troluje me lik, majko. Kako se pobacam u sve kontrolje. Oh, yeah. Ipak stavljamo troll. Ljepši. Aha. Vrat. Ovo suku to što crkati. Je. Ovo je elektro. O, da, ovo je loš. Nisam vidio da mi je pretko da vidimo. Ovo je elektro, kako sam vidio. Jest. Čekaj, kill prođe. Neću nešto moći. Šta sam rekao? Našla sam te. Čik, pogledajte u nas. Isključu ovo. Isključuju ovo. Znači, isključio se.
What? Znači ako držim, ja sam buk. Troll pare, uvijek dobre. Idemo dalje. Unpopped, unmission. Unmission. To sam 3 čaše mogu popiti. 2 čaše. Ovo moje pivo. Troll. Nisam. Daj mi. What? Mogu sam dao. Da, a čekaj, ovdje imam... To je to, ljudi. Ja, oslobodio sam svoje pile. Super. To je to za ovu epizodu Troll 2. To je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Lajkujte, šerujte, posjetite moju Facebook stranicu dole u linku. I to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Like, share, subscribe. I da vam sam kažem, možete ovo naći, ukucate sam Troll Ops 2 i nađete sami jednicu. Ne znam koliko ih ima, ja mislim da će izaći još neki. 34 treba izaći, nemam pojma. To je to za epizodu, do sljedećeg gledanja, Ari.